ono, zanimljivu fotografiju, onak, nije onak obična, nego opet nekako, onak tog blendaš kroz neku blendu, staviš sve, onak sve zajedno top. Da, ta reklama je zapravo napravljena, znači, u našoj produkciji, i ona Renata Lučić je bila graditeljica, moja bestfrendica, s kojom imam zajedno tu produkciju i radim već godinama zajedno i zapravo to je, kada kažem, sve dio zajedno i zapravo to je, kada kažem, sve dio tog našeg, pod navodnicima, plana, ideje da radimo stvari koje su naprosto drugačije, jel? I tu smo okupili veliki broj suradnika. Lazar Bogdanović je radio, on je bio DOP, znači to je jedan opet poseban lik, poseban stil do furava s kojim prije jako dobro sve definiraš i desi se čudo zapravo na setu. I kod takvih projekata je zapravo divno jer, znači, Luka Modrić je kakav bio Modrinjo? Bio da. Odličan. Znači, nemoj zezo. Bilo ti je zapravo šema... Koliko se to snima? Da, kako snimali to smo ti jedan dan u Zadru. Uh-huh. A dva dana smo bili tamo jer smo prvi dan radili prep. Bilo je užasno kompleksno. Znači, bilo je najvrući dan, je bio skoro u godini. I bilo je užasno vruće tamo i uvijek je bilo to kao, ok, imamo Luku na tri, možda, tipa 4 sata. I zapravo kad je Luka došao, njemu se to sve toliko svidjelo da je on ostao tamo i Iber. On je bio tamo s nama, radio neke još ekstra shotove, jer mu se toliko svidjelo, na kraju je rekao zapravo da mu je to najbolje snimanje u Hrvatskoj od Barcelone. Što je zapravo nama užasno puno značilo, naravno kužiš jer kao radio je sve svašta tamo. I zapravo nekakav jako dobar feeling je bio, mislim, ne znam ga inače kužiš, tako da to kad smo radili ostavio baš jako dobar dojam na cijelu ekipu. Nije bilo ni bedno, kasnije ekipa se htjela fotkat, nije to bilo nešto neki problem s tim, nego naprosto je samo bio je tamo, onako živo s nama, ljubazno došao, svi su se kao nešto kao čudili, učeoći pa sam se dofuru na set. Aha, nije imao vozača. A ne, kao, ne znamo, treba doći, pa ne se sam dofuru. Ne? Thank you.